I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo integral od kotangens na kvadrat x dx. Da bismo rešili ovaj integral, za početak možemo ovo kotangens na kvadrat x da napišemo kao kosinus na kvadrat x kroz sinus na kvadrat x i da prepišemo ovo dx, to je dalje jednako. Dakle, mi znamo za osobe koje se zbunju na ovom koraku da je kotangens x jednako kosinus x kroz sinus x. Pa kada kvadrate kotangens, kvadraće se i kosinus i sinus. Dobro. Sada ovde u integralu imamo kosinus i sinus. I to nam komplikuje stvar, jer da bismo rešili ovaj integral, lepo bi bilo da sve to bude predstavljeno ili pomoću sinusa ili pomoću kosinusa. Sad mi možemo da iskoristimo onu osnovnu trigonometrijsku identičnost, da je sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x jednako 1. I potrebno je samo razmisliti da li sinus da predstavim kao kosinus ili kosinus kao sinus. Odgovor je da je bolje da predstavimo kosinus preko sinusa, zato što ćemo menjati gore situaciju u pravcu, a dole će nam ostati ovako imenilac gde imamo samo sinus na kvadrat x. Znači, cilj nam je da dole imenilac ne komplikujemo, da nam se ne javi, da kažemo, težak razlomak za rešavanje. Već je dovoljno, da kažemo, uprošćeno da imate samo jednu stvar dole ispod razlomka sinus na kvadrat x. Dakle, to će biti integral od, a po ovoj osnovnoj trigonometrijskoj jednakosti možemo napišemo da je kosinus na kvadrat x jednako 1 minus sinus na kvadrat x, što znači da ćemo umjesto ovo kosinus na kvadrat x pisati 1 minus sinus na kvadrat x i prepišemo ovo dole sinus na kvadrat x dx, to je sada dalje jednako. Sada možemo ovaj integral da podelimo na dva dela. Prvi će biti ovaj integral od 1 kroz sinus na kvadrat x dx, prepišemo ovaj minus, integrala, drugi integral će biti sinus na kvadrat x kroz sinus na kvadrat x. Znači sinus na kvadrat x kroz sinus na kvadrat x dx. To je sada dalje jednako. Imamo formulu za rešavanje ovog integrala, znači integral od 1 kroz sinus na kvadrat x dx je jednak minus kotangens x plus c, to možete i da okvirite kao neku formulu. Dakle, umjesto ovoga ću pisati minus kotangens x, c ću dodati na kraju, minus integral od, ovdje možemo skratiti sinus na kvadrat x i sinus na kvadrat x, sa sinus na kvadrat x i gore i dole ostaje jedinica, znači bukvalno dobijemo da je to 1 dx, a integral od 1 dx, odnosno samo dx, je jednako x plus c. Znači to će nama dalje biti jednako minus kotangens x, minus integral od dx je x, i na kraju ćemo dodati plus konstantu c, i to je to što se tiče ovog videa. To je sve što se tiče ovog zadatka, nadamo se da zadatak nije bio težak. Probajte da izučite sve ove formule koje se pominju u ovom zadatku i da uradite neki sličan zadatak. Mi se uskoro vidimo sa novim zadacima, primjerima i lekcijama, a do tada pozdrav i sve najbolje.